Sofkini preci. Za Sofkinu porodicu u Vranju su svi znali, svi su imali osjećaj kao da su oni tamo bili prisutni oduvek. Živeli su u nekoj velikoj kamenoj kući za koju više niko nije mogao da se seti koju je tačno od Sofkinih predaka sagradio. Sofkina porodica je od davnina bila jako cenjena i bogata. Iz njihove kuće se nikad nije čula svađa, boj ili piska dece. Čak niko nije mogao da kaže da se kod njih izgovorila neka ružna reč. I kad su tu bile svađe, nesuglasice, pa i smrtni slučajevi, sve se to dešavalo u tišini. Sada idemo na Hadži Trifuna, to je Sofkin pradeda. Sofkin pradeda, Hadži Trifun, je prvi imao smelosti da posle svog hadžiluka sve to bogatstvo koje je do tada ležalo sakriveno i nagomilano po podrumima, ambarima, štalama iznese da bi mogao svet da gleda. On je sazidao kapiju na svod i jaku kao grad. Gornji sprat kuće je podigao, sobe je raskošno okitio najskupocenijim ćilimima i starim i skupim slikama. Hadži Trifuna su se svi bojali, i porodica i rodbina. On je bio veoma strog i preg. Slugama i vodeničarima on je bio sve i sva. Čak se za neke pričalo da je i ubijao. Za sve vreme dok je on putovao po Turskoj, po trgovini, on bi se ovamo po rodbini jednako pominjao i njime se zastrašivalo. Nije mnogo pričalo, ali kada bi imao šta da kaže, to je bilo rečeno. I tada su se pamtile njegove reči i upotrebljavale njegove izreke. Kada ne bi bio na putu, on bi sedao kući, leti bi sedao gore na doksatu, a zimi dole u velikoj širokoj sobi. Ceo dan bi sedao tamo, pušio, pio kafu i naređivao. Ali pored svega, uvek je moralo da bude kako bi on hteo. Sa sinom jedincem nije mogao da izađe na kraj. Njegove kćeri je udao i udomio kako je on hteo, ali sin koji mu se rodio kasnije, kada je on već bio ostareo i kada se niko nije nadao da će on da ima još dece, još manje sina naslednika, kada je njegov sin odrastao, nikako se nisu slagali. Sin kao inat nikako nije hteo da mu ide po volji. Čak i kada bi mu se sin razboleo, starac nije hteo da siđe dole, da ga vidi, ali da i na njega kao i na ostale sluge i čivčije digne ruku, to nije mogao. Večito je u toj svađi, grdnji i neslaganju sa sinom, tako je i starac umro. Čak u inat njima, najviše svoje ženi, kada se razboleo, nije hteo da kaže, već je ležao gore na doksatu od kuće, te su ga tako jednog dana tamo zatekli i mrtvog. Nakon Hadži Trifunove smrti u kući se živelo lepo, u raskoši i bogatstvu. Sad Cona, Sofkina prababa. Sofka je bila upoznata sa porodičnim pričama, tako je i znala i onu o prababi Coni. Za čuvenu Conu se pričalo i znalo ne samo po varoši, nego i po okolnim varošima. Pošto je ostala udovica, nikako se nije udavala. Pola varoši se nije bilo oženilo, nadajući se da će se udati za nekog od njih kada ostari, i malo
popusti sa lepotom, ali ona nikog nije gledala, nego je jednako vodila i predstavljala kuću kao pravo muško. Kada bi izlazila i odlazila na čivluke da nadgleda imanja, išla bi na konju. Ne samo da je pušila, već je i oružjem rukovala. Sam hod i stas, naročito oble i visoke obrve i ovalno i malo duguljasto lice, izdvajala je od ostalih žena. Ona nije propuštala ni jedan praznik, odlazila je u crkvu da tamo u stolu njihove kuće, odmah ispod vladičinog stola, celu Božju službu odstoji. U to vreme je došao neki novi učitelj, Nikolča. Čuven je po lepom pevanju. U njega se ona tu u crkvi, slušajući njegovo pevanje, i zaljubila. Ne zna se kako su se oni upoznali, kako i gde su se sastajali. Počelo je da se primećuje kako čim bi on iz pevnice video da je ona u svome stolu, odmah bi njegovo pevanje postajalo zanosno, toliko da bi on u svoj glas počeo da unosi ne kao što dolikuje molitvi pobožnog, visokog i suvog, nego toliko nečega svetskog i strasnog, da bi svi bivali potrešeni i uzrojeni. Isto onako kako je umela da sačuva tu ljubav i vezu sa njim, isto je tako znala i kada je sve to trebalo da se obelodani i porađajem, da sve zataji. Kratko i mirno je sa sobom završila. Jednog dana su je našli u kupatilu mrtvu sa presečenim venama. Onda imamo Kavarolu, to je Sofkin deda. Čuveni Sofkin deda, Kavarola, nikada nije sedao kući, iako mu je mlađi brat večito bio bolešljiv. Oženio se prvom lepoticom iz Skoplja, iz neke upola grčke familije. Ipak, on je izdržao samo nekoliko meseci bračnog života. I posle toga vratio se svom starom životu, odnosno produžio svoje putovanja po varošima. Njegova žena je morala sama kod kuće da sedi i tog svog devera da dvori, nego je i čuva. Na saborima, slavama, ona je morala sa njim da se pojavljuje i ko zna kada i kako, ona je počela sa njim da greši. Kavarola, osjetiš je taj njen greh, kad bi došao kući, besneo bi, činio čuda i pokore. On bi dolazio kući sa drugim ženama, a njegova žena bi morala da ih dvori i da ih služi. Žena bi ostala da prostire postelju, čak je i dotle došlo da njega i te žene zajedno pokriva. To nije laž, to su živi ljudi pričali i kleli se. Kada su mu žena i brat umrli, on je posle toga otišao na ta svoja putovanja i lutanja. Ćerke su uz pomoć stričeva i rodbine umjesto njega vodile kuću, ali on morao više puta u godini da dolazi, da ne bi sve to palo u oči i sve se saznalo. Kavarola se pod svoje stare dane, nakon što je udao ćeri, na sramotu svih ponovo oženio. I kao u inat, kao da se prvi put ženi, napravio je veliku i sjajnu svadbu. Oženio se malo starijom zaostalom devojkom, ali čuvenu po svojoj lepoti. I ona je bila neka Grkinja iz grčke porodice, koja je bila u samoj Vareši odmah ispod crkve. Ona toj porodici nije bila ni ćerka, ni sestra, već neka dalja rođaka.
Sa njom je imao samo jedno dete, i to sina. Njena lepota je izgleda trajala samo do venčanja, a posle se odmah sparušila. Da bi i dalje sačuvala tu svoju sparušenu lepotu, ceo život je provela u lečenju, negovanju, kupanju i prženju tela. Pamti se da iz hamama gotovo nije izbijala. Od Sofjinog dede rođena sestra Čalk Naza, kako su je zvali, 3 puta je bežala kao devojka i 3 puta se i turčila. Posle da se sve to sakrije, udali su je za jednog njihovog slugu i kome su gotovo na kraju varoši kupili kuću i dali mu nekoliko njiva i vinograda da bi mogli da žive. Ona kada je ostarela nikada više nije ovamo dolazila, jedino bi došla uoči velikog posta kada bi po običaju cijela porodica trebala da dođe, da se među sobom ljube i mire. Njen muž im iz kuće nije izbijao, on se ponosio to što im je rod, što može i on sa njima za sofrom da jede i da pije. Svi su ga nerado gledali, ne što je sa njima sedeo, nego što je podsećao i bio živi svedok onoga što je bilo. Onda imamo Sofkine babe i deda. Svog rođenog dedu i babu jedva kroz san pamti, kao kroz san pamti. Babin lik je uvek bio malo jasniji. Ona je bila šiljasta nosa, šiljaste brade, ali za čudo visoka čela i krupnih, dubokih i tajanstvenih očiju, dugačkih obrvama i gustim trepavicama. Što je najgore, ona je svom mužu bila neka rođaka, ne po krvi, po majci i ocu, ali po nekom stricu. A dedu pamti samo po jednom. Čim je Sofka porasla, umela sama da jede i da sedi za sofrom, deda bi naredio da ispred nje na sofri, kao i pred njim i ostalim članovima porodice, stoji napunjen satljik vina. Satlik, to je staklena posuda ili flaša u kojoj se drži rakija ili vino prilikom serviranja na stolu. Posle su je pričali da kada je Sofkin otac Mita odrastao i kao što je red i kao što dolikuje toliko bogatoj kući, otišao da što više putuje i da uči. Tada njen deda i njena baba nisu bili kod kuće, za to vreme oni su štedeli i sami živeli na selu, a brigu oko imanja dali su sluzi Tonetu, a brigu oko kuće služavki Magdi. Mita, Sofkin otac. Kada se Sofkin otac vratio, bio je prvi efendi, gospodin. Lepšeg u varoši nije bilo. Lepše je pričao turski, grčki i arapski nego svoj maternji jezik. Za sve je bio stran, naročito za toliku rodbinu. Ponekad bi se pozdravio i popričao sa nekim od njih. Čak nije pričao ni sa majkom i ocem toliko. Čak nije ni jeo sa njima dole u prizemnoj sobi. Njemu je moralo da se donosi hrana gore u gostinskoj sobi i da se postavlja posebno za njega i da se kuva posebno za njega. Toliki je bio probirač. Jedino čime se ponosilo bilo je to što su ga zbog te njegove učenosti, a i otmenosti, počeli da zovu prvi begovi i paše. I to ne oni stari begovi samo po bogatstvu, već i ovi drugi koji su pored bogatstva isto tako bili školovani i naučeni kao on. Prilikom suđenja na savjetovanjima, on je bio tu kao tumač, kao neka veza između njih i naroda kojom je trebala da ovi sude i zapovedaju. Čak su ga i na svoje gozbe zvali u svoje kuće, ali on je njima isto vraćao te gozbe i dočeke. Kada je trebalo da se ženi,
pošto u varoši više nije bilo kao pre bogatih devojaka, nego je ostalo ili da sa velikim mirazom uzme neku seljanku, jer su jedino sa sela pristajale da donesu sa sobom, da donoseći sa sobom imanja dođu u varoš ili da probira i uzme lepu, ali gotovo sirotu. On je izabrao ovo drugo. Sofkina majka je bila najmlađa od svih sestara i njena kuća bila je nekada malo bogata, ali tada dosta oronula. Od Sofkine majke otac je bio večito bolešljiv, gotovo slep i on je večito sedao kući. Raspasan, iznegovan, kao da se tek sada iz postelje digao. Sofkina majka Todora se od svih sestara odvajala. Ona je bila više muško nego žensko, suva i crnomanjasta. Niko se nije nadao da će iz nje izaći kakva lepota. Ali Mita, čim je tako video, odmah je znao u koju će se ona lepoticu kasnije razviti. Na iznenađenje i čudo svima, on se njome oženio. Ali njega je to brzo zasitilo, te je opet nastavio svoj stari način života. Kao i pre kada je bio neženjen, njemu se moralo isto donositi gore ručak i večera. Retko je silazio među njih, još ređe je sa njima razgovarao, a kamoli da je hteo da pogleda šta god po kući i da nadgleda. Kasnije, kada mu se ćerka Sofka rodila, žena je morala sasvim da se odvoji od njega i da spava dole sa svekrom i svekrvom, samo da bi on mogao da bude mirniji i spokojniji. Opet, čim bi mu se ukazala prva prilika, gledao je da što pre ode na neki put. Za vreme tih putovanja umrli su mu majka i otac, a kada se to desilo, nisu mogli na vreme da ga nađu i te ih on nije video mrtve. Nije mogao da ih vidi bar ni mrtve. Pored njegove odvojenosti i usamljenosti od kuće, od rodbine pa čak i od žene, u kući se ipak živelo isto onako raskošno i u izobilju. Sofkina majka je uvek bila zahvalna što je on nju uzeo, kao da je bila iz prve i najbogatije kuće, tako je nameštala sobe, spremala jela, dočekivala gosti i rodbinu. Todora je uvek gledala da prilikom praznika, slave, imendana, bude uvek sve lepše i raskošnije. Kasnije, kada je Sofka porasla, on je više radi nje nego radi njene majke počeo ponekad da prilazi njima. Sam je počeo Sofku da uči da čita i da piše. Kada bi on zagrlio Sofku, Sofka bi tada osjećala po svojim obrazima njegove prste, ruke, kako je šašole oko vrata, po bradici i po kosi. I sada kada se toga seti, Sofka bi osjetila onaj njegov miris prstiju. Kada je on, noseći je na rukama po sobi, govorio je Sofkice, tatina Sofkice, i sve bi je jače grlio, tako da se Sofka i sada seća njegove skoro izbrijele brade, koje bi je tada grebala po licu. Počeo je da zove i Sofkinu majku da budu svi zajedno. Tada bi zajedno večerali i zajedno sedeli gore u njegovoj sobi. I Sofka tada ne pamti slađe večere od tih.